Početkom godine Pančevo i Rešice prijavili su dva projekta za finansiranje iz IPA fondova prekogranične saradnje Srbije i Rumunije. Projektom sa kojim se konkurisalo predviđeno je povećanje energetske efikasnosti u hali sportova u Pančevu i postavljanje solarnih panela za dogrevanje vode na bazenu u Rešicama. Zajednički projekat dobio je nakon svih kontrola visoku ocenu. Odlično je prošao projekat, odnosno ocenjen je tako. Dobili smo čak 90,5 bodova, tako je evaluiran. On je dalje poslat na usvajanje, odnosno na formiranje te rang liste. Zbog loše izolacije na hali sportova u Panču, javno komunalnom preduzeću Mladost, zimi ima vrlo visoke troškove za plaćanje grejanja, a leti ima problema da halu ne može da ohladi. Za radove koje je potrebno raditi na hali sportova, projektom je predviđen budžet u vrednosti od skoro 800.000 eura. IPA fond bi finansirao oko 680.000 eura, a učešće grada Panča u projektu bi bilo oko 119.000 eura. Ja sam siguran da sigurno za 70-80% bi povećalo energetsku efikasnost, jer računi za gas u proseku u januaru mesecu kada je hladno su i preko milion dinara. Najveći projekat je praktično sam sistem grejanja i hlađenja. To je najveći iznos projekta, a ostalo je znači zamena stolarije, rasvete koje je već veoma veoma stara i izolacija hale sportova. Izolacija hale sportova i postavljanje nove stolarije će jako puno značiti što se tiče same temperature u letnjim mesecima, adekvatne temperature i u zimskim mesecima adekvatne temperature, a u svakom slučaju oko računa za gas koji su, kao što sam rekao, veoma veliki. Da li će ovaj projekat Pančevo i Rešica biti finansiran, zavisi od konačnog rangiranja i budžeta IPA fonda po ovom pozivu. Na osnovu dobre ocene postoji velika mogućnost da ovaj projekat bude i finansiran. Konačna odluka trebala bi da bude saopštena do polovine decembra ove godine.